Desilo se to da je mene gospodin Mirko Gavrić isprozivao javno da sam P šarena i stavio mi krunicu na glavi. Došao sam na ostrvo, sreo sam dečka, video sam, uzeo sam flašicu vode i samo ga poprskao. Nikakvog fizičkog kontakta nije bilo, nikakvog, ni prstom ga nisam tako. Znači, samo je to što sam poprskao sam ga vodom. To ti je on na Instagramu, je li tako? Da, da, da. A zbog čega je to uradio? Pa ne znam da li dečko će slavu preko nas svih tu, dečko je ušao tako da je sve živo prozivo, da je sve živo pljuvo. Nisam ga dirao, niti ga poznam, ušao sam ovdje da se igram, da se družim. Ušao sam ovdje zbog zaštite životinja, da hranim te životinje, da se igram sa njima. Ali eto, gospodin je uhvatio se svih nas da bi preko nas dobio neku slavu, ne znam šta će mu to u životu. Meni to stvarno ovo nije trebalo, ali okej, okay, šta da radim. Samo znam da ga nisam tako, niti sam ga pipnuo, slobodno možda vratite kamere, da zoomirate, da vidite, to je to. E, jel si imao prilike možda da se čuješ ti sa njim kad si video šta je okačio na svom Instagramu? Ne, niti sam ga zvao, niti sam pričao s njim, ništa. Dečka vidim prvi put. I vaš prvi susret je bio na tom ostrvu zapravo? Da. A kako je onda došlo do toga da je on iskonstruisao da si ga ti udario da u vrat, šta je već? Pa ne znam, stvarno ne znam, baš mi nije jasno. Ja sam to tek sad ovdje čuo da sam ga udario. Uh-huh. Ja nisam ni znao. Možda sam ja neki Bruce Lee leteći, ne znam šta sam, ali pipno ga nisam. Znači, kažem svima, vratite kamere, zoomirajte iz 15 miliona uglova kako god. Ako sam ga udario, opljite me svi. Znači, tako ga nisam, niti sam ga pipnuo prstićem za vrat, niti ništa, fizičkog kontakta nije bilo. Šta ti je prvo prošlo kroz glavu kada se to desilo, odnosno koji su ti saopštili da si izbačen, odnosno odmah diskutili? Pa iskreno, smorio sam se, brad. Došao sam ovdje da se igram, znači, baš mi je krivo, žao mi je, teo sam da se igram, teo sam tu životinje da hranim, da objasnim ljudima što se tiče za zaštitu životinja, pošto su ljudi počeli mnogo da maltretiraju životinje, da deca se življavaju na životinjama, da ih bese, da ih kolju, da im lome ruke, noge i to. Samo sam zbog toga došao, ali izgleda nemam sreću. Da li misliš da je Mirko Gavrić zaštićen na neki način više od ostalih učesnika? Pa, znate kako, neću da pričam nikog da olajavam, ne znam, iskreno. Samo mi je krivo što je došlo da sam ga udario, a nisam ga tako, evo, znači nisam ga tako, ponavljam 156. put, niti nikakav fizički kontakt nije bio s naše strane prema Mirku Gavriću, mislim s moje strane, Dino. Uh-huh.